bliže, možete doći bliže, ja doći. Možete doći bliže, ovako, sad ćemo probati. Blažima mi se čini da budemo bolji u koreografiji. Do 50 sekundi Bogdane video. Ajde. Možete se, znači ovako idite to, kako bih ja rekao, dinamično. Čekaj, da vidimo. Idemo. I sad ćemo tikati. Idemo. Majica. Ne, sve neka idete po 50 sekundi ovdje. To! Kako Marine? Jesi džuskalo tako vreme? To je prilike. Ali kod Marine malo krenuo ovako revolucija. Jer bi prošlo tvoje lice zvuči potom. Stanete, Bogdane, pa moram. Ja moram Bogdan. Stop, sad može jedna fotografija džuska.